svima ljudi. Evo sam Šekvik. Ja sam opet u kupatu, zato što još jedan challenge radimo kupati u Roblox. Ne to kako imam. Tako se... Šta? Jes. Ovo challenge. Ja mislim da zove Hot Water. Water, kako već pokažem. To je rekao jedan drug, neću vam spomenem sad ime. Možda će biti u ovim klipovima, naravno bit će moj drugari u klipovima. I challenge se gaming će možda da propadne. Inače, evo. 3 čaše vode trebamo... Znači ovako, ovo je ovako mlaka srednja. Ovo je malo vruća i ovo je vruća. Ja to trebam da popijem za 2 minuta. Ćemo mi probati da popijemo 3 čaše, pa ćemo probati 5 čaša za 2 minuta. Čekam da mi se ovo... Znači, subscribe-ujte se na moj kanal, bit će dosta klipova. Sad u kolu. Ajde. Da, pišite mi vi onda u komentarima koji challenge želite da radite, moj drugo mi pišu, krenuo si. Nisam žetan. Ovo ti pano. Vidite kako ovo ti pano. Ovo još minut sam. Malo sam ovo kupio. Odbio sam. Evo. I ovdje kad sam počeo. Evo ti da sam. Znači da... Ne znam samo to sve. Ja... 5 čaša neću da pokušam. Ljudi.
Ljudi dobro, neću da pričam, možete neko se zgradi, to ću svakoj slobodno da kažem, kad je malo odvratna. Tako. Idemo u sljedećem klipu, ako se sviđa video lajkujte, subscribeujte i vidimo se, pazite s lajkova, vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav.